Bilo bi nepravedno da danas ne kažemo ono što smo videli i što na neki način pokazuje napredak. Videli smo nekoliko fudbalera, neću da ih pominjem, koji se ističu svojim odnosom, dobrom igrom. Videli smo i ove mlađe u drugom poluvremenu. Dakle, ovo što smo danas videli pokazuje da napredujemo. A napredujemo nekim stvarima, neke smo danas odradili jako loše u prvom poluvremenu, znači da. Ovo nam je onako baš loše poluvreme bilo, gde smo onako odradili mnogo loših stvari u smislu nekog našeg pritiska, presinga na loptu, na nosioca, to sve što smo se dogovorili, bili smo neaktivni, stalno kasnili u pritisku. I onda u pojedinim situacijama neki igrači delovali onako nonšalantno i onda se to odrazi bez obzira na rezultat, kažem, ono što ja očekujem nigdje je da bude maksimalna neka angažovanost, agresivnost od prvog minuta. To nažalost u prvom vremenu nismo imali, malo smo ušli onako opuštenije u utakmicu, ne znam iz kog razloga, ali u drugom je to već bilo dosta bolje i podigli smo nivo igre i opet napravili dosta onako nekih lepih akcija, šansi i golova na kraju krajeva. Gde ste bolje po tim nekim karakteristikama? Čime ste zadovoljni? Trčanjem, odnosom, rekli ste prvo poluvreme drugačiji odnos. Šta je tu što napreduje, a šta treba još raditi? Pa mi moramo da popravljamo svaki segment igre, da podržemo na viši nivo. Nije to sad onako, to je opet nešto za slučajno. Da li imate dosta novih igrača, ovo su ipak pripremne utakmice. Ma jeste, da, nego kažem, to je opet neke stvari koje su, kažem, za slučajnicu, za nešto što mi radimo na trenzima, sad ne ulazim u detalje. Ne, skroz u detalje. Ali generalno, kažem, moramo da budemo još dosta agresivni, da popravimo taj neki protok lopte, da to što treniramo radimo, da prihvatamo odgovornost, da se ne plašimo greške. Jesu to greške onako koje su posle budu vidljive onako svima, ali ja sam neko ko hoće da pusti igrača i da pogreši i da zna šta radi, ali da preuzme hrabrost i odgovornost, a najlakše je igrati tako što ćeš da odužiš loptu što dalje od svog gola i da onda budeš miran, a poenta je da igrač uživa u igri i da traži loptu stalno i da se ne plaši lopte igre. Rekao sam, bilo bi nepravedno i za kraj ponovo bilo bi nepravedno, ne volim da pominjemo imena, ali moram pohvalim i Stojanova i Dušanić. Pa dobro, kažem, neki su igrači, ja opet neću imenima, ali su neki odigrali naravno i bolje, neki slabije, neki tek treba da pokažu prave kvalitete, ali igrač koji dolazi u poziciju da se ponavlja, da kontinuitetu radi dobre stvari, njih i trebamo da pohvalimo, a eto, vi ste pomenuli, imali primjer malog Stojanova koji u kontinuitetu radi dobre stvari i napreduje iz dana u dan, što je jako bitno, znači od kada je ušao prvi tim Radničkog i pre nego što sam ja tu došao, on je u konstantnom onako usponu i forme i igre, ali to nije ništa slučajno, nego to dete od prvog dana radi maksimalno, prihvata zahteve, talentovan si onoliko koliko primaš informacija, on to radi i za sad kako treba i da ga ne hvalimo previše, se ne uobrazi. Eto, on je dobar primer ovim klincima što sad dolazi iz omladinaca. Dušanić je sve agresivniji i rekao bih tu kad je u špicu nekako je gladan, želi, što je jako bitno. Pa jeste, on je igrač koji je jedan iz plejade tih mladih nekih naših igrača, koji tek treba da pokaže svoje prave kvalitete. On ima određene kvalitete, mnogo mora da radi, ima mnogo stvari koje treba da ispravlja, da bude racionalni u nekim situacijama, ali dobro, to je opet što kažem mladost, treba mu dati nekad i slobodu i da pogreši, ali mislim da će onda dođe ove polusezone onako kako treba. Potenciram i ovu decu, ja ih zovem decom, ove mlađe koji su došli. Prvo poluvreme su uneli neku živost i Luka je na kraju dao gol Petrović. Da, meni je to najdraže kad vidim njih da su na pravom putu, što kažu. Eto, Luka je dao gol, lepo je ispratio jednu... Dobra akcija je bilo. Davanje, jeste lepa akcija. Mali Rančić isto tamo, kažem, štoper Dimitrijević, Stojanović dok se nije povredio. Svi su oni, imaju određeni kvalitet, ali moramo da budemo strpljivi s njima. Oni ne mogu sigurno to da nose, ali bitno je da su ušli u neki rad, da pokazuju neku želju, volju da napreduju, a sve ostalo je na njima. Hvala lepo.